Priča o letenju borbenim avionom je priča o poverenju koje imamo u one od čijeg rada zavisimo život. Poslednje što vidim pre nego što poletim i prvo što vidim kada sletim su njihova lica. Oni su zaslužni za svaki moj let. Oni su tim bez greške. Oni su profesionalci vojske Srbije. Dobro! Služimo Srbiji!